Olimpijske tečnosti. Niko na prozbori. Puno malo? Malo. Malo više, kako ko? Dobro. E sada, šta nam valja piti, koliko tečnosti i koje, jer svi pijemo ili čajeve, ili kafe, ili mleko, ili vodu, ili sokove razno razne, pa koliko je šta zdravo i koliko bi trebalo u stvari i kada da se pije, reći će nam, a naročito sada pred leto da se dovedemo u red, nutricionistkinja Marija Đurković iz Nove Pazove, jel tako? Tako je, jesu. Marija, dobro nam došla. Hvala, dobro nam došla. Baš to ovde vidimo. Imamo i gazirana pića i alkohol, i kafu, voćni sok, mleko, voda. Pa hajde, krenjamo. Jedna piramida u stvari, vrlo lepo prikazano. Jeste, kao što imamo piramidu ishrane, tako imamo i piramidu hidratacije u stvari. I imamo ovde u suštini šta treba najmanje da se konzumira u toku dana, a šta najviše. Dobro. E sad, kao što vidimo ovde na početku, odnosno najmanje što bi trebalo da se konzumira, jesu gazirani napici, energetski napici, jer oni nam u suštini ništa korisno ne daju za telo. Ništa. Pa nikakve korisne nutrijente nemaju, imaju uglavnom dodate šećere, boje, tako da to bi trebali da svedemo na minimum, jer mislim desit će se ponekad na nekoj slavi da popijemo nešto, ali u suštini bi trebalo da se svede na minimum. Da izbegavamo, da, a često ih pijemo i to dosta, postanemo nekada i zavisni, tako da izbegavanje gazirana i energetska pića. Dobro. Zatim imamo alkohol. To je ovo ovde. Tako je, u alkoholu do duše ima ponešćeg dobrog, znači nađu se neke antioksidansi, ali opet umerenost je ključ i zato treba opet iskontrolisati. Kad se ide negde, onda može da se popije, ali ovako svaki dan nema potrebe. Znači, ne svaki dan. Tako je. I kolika bi to bila količina koja nam ne bi bila štetna? Pa recimo čaša vina, čašica rakije, za muškarce možda malo više, do dve, ali za nas žene je jedna sasvim ok. I da li goji? Ima kalorije. Ima kalorije kao i gazirana pića. Sve to ima kalorije u suštini i zato i ne bi trebalo da se konzumira previše. Dobro, ako vodimo računa u liniji, naravno. A i o zdravlju pre svega. E, čuvena kafa. Neko je pije po 4-5 dnevno. Prvo kad se probudi, pa ajde pre ručka, pa posle ručka, pa onda uspuca nekim da popijem kafu. Ljudi često kod nas piju kafu. Jeste. Ja lično ne pijem nešto preterano, više volim čaj da popijem, ali što se tiče kafe, uvek je bolje ova naša domaća nego da pijemo ono 3-1, 2-1 i to. Tako da kafa, opet kažem, bolje svesti na 3-4 dnevno. Ljudi nekad zamene vodu kafom i onda to opet ne rezultira dobro na organizam. Tako da se ograničimo na 2-3, to je sasvim ok. Dobro. Zatim imamo ovde voćne sokove. Ovo su voćni sveže ceđeni sokovi. Mi se malo plašimo tog šećera koji se nalazi u sokovima, ali u suštini treba da razgraničimo koji je to šećer koji je dodat u te sokove kupovne, recimo, i ovaj prirodni fruktozni šećer iz voća. Šta znači to? Kako na ambalaži da to prepoznamo ako kupujemo voćni sok, ako nije li ceđeni? U suštini svi ti kupovni sokovi imaju mali procenat voća u sebi, tako da je uvek bolje sami kod kuće da kupimo voće i da iscedimo taj sok. Dobro. E, zatim imamo mleko. Ovo novi trend ovaj da mleko ne treba da se pije. U suštini mleko je dobro i korisna je namirnica. Sad ima dovoljno i proteine, i kalcijum, i vitamin D. Sad neko ko nije tolerantan na laktozu, postoje sad razne druge vrste mleka bez laktoze. Zatim imamo bademovo, kokosovo, razna mleka, ali mlečni proizvodi su sasvim ok i treba ih. Da, dobro. Jeste. E, voda. I poslednje, ali ne najmanje važno, u stvari najvažnije jeste voda. Vidim da ima najviše ovde. Jeste. Voda nam je najvažnija za organizam i ona treba da čini najveći deo dana. Znači, kad pijemo nešto, uglavnom treba uvijek da posežemo za vodom, zdravije i najbolje za naš organizam. Koliko je to vode, dnevno koliko bi trebalo da popijemo? U suštini, sve je to individualno i zavisi koliko se trošimo, koliko se znojimo, leti, zimi, ali u suštini neka opšta preporuka je da to ide 30 ml po kilogramu telesne mase. Znači, za ženu recimo 60 kg, to je skoro 2 litre. 2 litre vode. Da, tako. Znači, nije ono standardno, imamo 8 čaša i sad svi treba da piju 8 čaša vode. Ne, u odnosu na, da, dobro, konstituciju i kilažu na kraju treba. Da, tako da treba da se više pije, recimo čoveku 100 kg, treba više da pije. Više vode, da. Da li kod vas pije 2 litra dnevno vode? Ja. Evo, Neđo, još neko? I Tanja, i to je sve. Da, a vidite koliko bi trebalo u stvari da pijemo vodu. Čak ja, mislim, leti naročito, ali dobro, ali trebalo bi i zimi, da nosimo flašicu negdje sa sobom i da... Kad je vidimo, onda je nekako mnogo lakše da posegnemo za nju. Pa jeste, to je tačno, da. E, dobro, ima nešto još ovdje što bi trebalo da nam kažeš ili prelazimo tamo? Prelazimo. Prelazimo, hajde, Marija. E, sada, šta je ovo? Sada
sad ćemo malo da pričamo o hidriranosti pre, u toku i posle treninga. Aha. Jeste, to je jako bitno. Ja stalno mojim sportistima pričam da je jako bitno da budu dobro hidrirani, da piju vodu pre i tokom i posle treninga. Dobro, i mi koji nismo profesionalni sportisti. Naravno, i rekreativci. Kad idemo na treninge, dobro. Tako je, tako je. U suštini, pre treninga bi trebali da popijemo jedno čašu do dve vode, da se pripremimo i onda u toku treninga recimo na svakih 10 do 15 minuta da se hidriramo. Znači to može. Uvijek se to pitamo jer meni podigne mi nekako energije, znači mi kada usput malo popijem vodu. Jeste, kako ne, odmah telo je bolje i više snage ima. I posle treninga bi trebali da nadoknadimo tu tečnost koju izgubimo. U suštini kad stanemo na vagu posle treninga, kad imamo, smršali smo kilogram, u stvari je to voda koja je izašla, da. Tako da u suštini i posle treninga bi trebali da unesemo jedno, čak od pola litra do litra, zavisi, opet je to individualno. Da ne moramo na eks sve, nego... Naravno, postepeno, pomalo. Pomalo, dobro. Sad imamo još jedan trik za ljude koji slabo piju vodu, koji ne vole nešto preterano vodu. Ovdje imamo, izvadili smo iz frižidera, imamo bokalče sa vodom, sad to ja, na primjer, kod kuće držim, i ubacimo voćkice. Voćkice možemo da dodamo i listiće nane, limun, mi smo ovdje stavili pomorandžu i jabuku, i voćkice će da upiju vodu i tamo će ukus lep da poprimi i još će biti osvežavajuće. Ovo je leti odlična varijanta. Da, leti, pa dobro, i za one koji stvarno ne vole da se nalivaju, možda im ako bude lakše. Evo, kada neki zdravi sokić. Živjeli onda, Marija. Živjeli. Hvala ti puno. Kaj lepo mirišu, manje, da.